napisao je knjigu A tako je dobro počelo, za koje je Biljana Srbljanović rekla da je roman koji govori tačno ono što osjećamo o životu u savremenom svetu. Koliko mu je u pisanju svoje prve knjige pomoglo novinarstvo, ali i u društvu, politici i kulturi, danas razgovaramo sa Brankom Rosićem, zamenikom glavnog i odgovornog urednika Nedeljnika. Gospodine Rosiću, dobrodošli u studiju Južnih vesti. Hvala. Predizborna kampanja u Srbiji je u punom jeku, što bi se reklo. Da li njoj nedostaje jedan Dragan Lomić ili ga možda ima previše? Pa ja sam, kad sam pisao, mislio sam da ih ima previše, da ima previše Dragana Lomića. I ideju za roman sam dobio baš u jednoj od predizbornih kampanja, ali nisam teo da glavni junak bude novinar, da ne bi baš bilo ono, evo je, da ne ispadnemo najgori. Pa da. Tako da mislim da će još biti Dragana Lomića, da će još biti ovaj Prince Charles, iznadio koliko mi često imamo izbore. Da. Znači, ako imamo toliku kvantitet, onda mora biti i kvantitet spin doktora. Da, znači, tek će i biti, ili tako? Naravno. A kako oni nastaju, mislim, zašto se, okej, imamo često izbore pa se stvaraju, ali otkud tolika potreba za spin doktorima? Pa ja mislim da kod nas tih molera stvarnosti, tih stručnjaka za prefarbavanje, upravo zato što je stvarnost u tim užasnim bojama, da bi ja bio neki poeta, kao, pa tražio neka poređenja, ali mislim, ako smo na deponi, a treba da ga predstavim kao aqua park, onda mi stvarno treba neki super alhemičar ili mađioničar da me ubedi u to. Da, samo da pojasnimo zbog gledalaca, Dragan Lomić je glavni lik vaše knjige, da. Tako je dobro počelo, koje zapravo spin doktor, između ostalog se bavi i političkim da. Kampanjama. Spinovanje danas u Srbiji, zaključili smo da je sve prisutno, ali da se nije ono malo otrglo kontroli. Pa ja mislim da, kad se nešto vratio, mislim da je i onaj Milošević je zajedno za Srbiju i čitav onaj ulazak na osmoj sednici kamera, i taj ulazak politike na velika vrata u stanove, a pre toga ulazak na televiziju, pre toga smo imali one oveštale izveštaje sa kongresa i ovo ono, ali tačnije Milošević da prvi put shvata tu moć televizije, kad osma sednica bude u onom prime time-u i u reality formatu, ono u direktnom prenosu, kasnije on to primenjuje i na onim kongresima gde se raspada Jugoslavija, opet u realitiju, u televizijskom direktnom prenosu. Mislim da je od tada, pa do Šešeljevog ulaska u Parov ili gde li je on ušao, mislim da smo imali sve više tog kako spinovanja, kako farbanja, ali politike kao TV realitije. I sad mi pričamo iz jednog drugog ugla o tome i prosto kritikujemo tu pojavu, ali građani, čini se, većina to prihvata. Zašto? Kako oni to ne prepoznaju kao nešto što ne valja? Pa ne znam, da li su, jer nešto kad sam radio za Dnevne novine pre 3 godine, pa onda je bila tema da mi najviše gledamo televiziju. Srbi, kao da najviše gledaju televiziju, onda je očigledno da ih politika udara tamo gde je najžešći taj kanal, ne mislim da TV kanal, nego da taj ulaz u svest. I meni je to onda logično, ako je televizija nešto što Srbi obožavaju, onda je logično da im političare ono spava. Da, onda je neophodno da u toj celoj priči učestvuje i mediji aktivno. Naravno. Zašto mediji pristaju na takve dilove, kako ste vi rekli, da budu veza između naručioca i izvršioca, rekli ste to u jednom intervju koje sam ja čitao. Pa evo, danas čitam kao premijerni dan novih dnevnih novina iz Beograda, gde opet se obećava kako će sve da bude, kao te novine će samo istinu i samo istinu, jer je narod samo bedan. I onda meni je naravno uvek to bilo smešno, jer sam i radio u jednim od takvih dnevnih novina, koja je bila u stvari, što da ne, u rukama tajkuna. Jednog tajkuna i jednog političara, a naravno da zastupamo interese naroda. Tako da je, imamo mi praksu. Vi ste radili u Presu, je li tako? Da. To je bila vaša dnevna novina, tako prosto da pojasnim. Dobro, sad je glavni urednik te novine tada u nekim drugim i vodi neke druge bitke. Ali nećemo o tome. Zašto onda novinar, kako novinar da se odupre ili mediji uopšte toj situaciji da bude ta veza? Kako da kaže neću? Može li da kaže neću? Pa ja mislim da zaista radi u ime građana, u ime naroda. Ja mislim da ne može, da treba prestajemo da se zaluđujemo. Mislim,
Ja sam učestvovao na pre nekog godina na jednoj tribini koja nije bila jugonostalgičarska, ali se ticala medija i pop kulture Jugoslavije. I onda je jedan učesnik rekao, mi smo imali veliku cenzuru. Ja sam rekao, pa kako, pa mi i danas imamo cenzuru. Ovaj, cenzura samo ima razne oblike. Mi imamo sada cenzuru oglašivača. Ovaj, mi tačno znamo, ovaj, zato sam i pisao u knjigu, mi imamo i cenzuru čitavog marketičkog sektora. To znači, ako se ja zamerim, nekome neću dobiti šampo, neću dobiti kola, neću dobiti, kako novine ne žive samo od tiraža, nego oglašivača. Da. Putevi cenzure su i kroz šampon. Gost u ovoj emisiji mi je bio i Dragan Bujošević pre nego što je postao direktor RTS-a i govorili smo isto o cenzuri i slobodi medija danas u Srbiji. Tako je ispričao zanimljivu priču da je gostovao Miami Heraldu u Americi i da je baš prisustvao nekom redakcijskom sastanku gde su oni pisali neki istraživački tekst o radu, poslovanju nekog njihovog najjačeg oglašivača. Pa je onda bilo pitanje da li pustiti tekst ili ići uz laku oglašivaču. I pitao me ovako, šta vi mislite o tome, kako su odlučili? Rekao, pa valjda su objavili tekst. Ne, poslušali su oglašivača. Tako da ta vaša priča definitivno je oduda marketing. Naravno. I ono što radi Dragan Lomić sve više... Ovaj, sve više postaje, pa mislim, ne samo, nego je stvarnost koja ne preti da postane prošlost. Ovaj. Tako je. Dakle, se vratimo na Dragana Lomića, vidit ćemo da on radi te svoje poslove za Demokratsko progresivnu partiju. Delo je da ime stranke nije ni malo slučajno. Da. Pa ja sam i hteo, ovaj, kako sam pisao roman... na prelasku vlasti. Kad je on nastao, koje godine? Pa on je baš nastao tada kad je Demokratska stranka prepustila progresivno partiji, pa sam onda stavio tu kovanicu. To simbolično znači da prosto je u svakoj vlasti isto. Isto, da. Jer to sam video nešto baš kad sam išao da radim intervju s Vučićem tada u opoziciji, onda sam video taj stranački servis, te mlade ljude okolo, i onda sam vidio da nema nikakve razlike od likova koje sam sretao u Demokratskoj stranci. Da je taj servis ovaj, tih mladih stranačkih junoša koje obslužuju tu vrhušku, nisam nailazio da je to neka razlika. Ovaj. A to ne menjanje ničega poslednjih godina, gde nas je dovelo kao društvo? Pa ja mislim do jedne apatije. Ja sam radio prošle nedelje sa Enver Petrovcem, on kaže, ne čitam ja 20 godina novine. Mislim, i verovatno bi ja priuštio taj luksus da nisam novinar. Mislim da u toj ogromnoj količini tog besmisla i svega ovoga što smo pričali, ja mislim da je krajnji rezultat apatija jedna. To ćemo videti sad. Da, vidjet ćemo, pretpostavljam, mislite na izborne rezultate. Da. Lomić je predstavljen kao bivši muzičar, beogradski frajer, kolumnista, marketinška sveznovica. Opet delo je nekako prepoznatljivo. Koliko su takvi marketinški magovi, ne mislim samo na političke kampanje i političke stranke, nego generalno, koliko su oni česti u Srbiji, kako je vaše mišljenje? Pa da, ja sam posle definisao u jednom prilikom roman kao Mefisto u srpskoj tranziciji, mislim, prodaja, i on je kao neki, on i dalje veruje da on, šta znam, on je ipak bivši muzičar i dalje piše cenjene kolumne, pa onda kao možda neki doktor Jekyll ili Mr. Hyde, tamo kao... S jedne strane dobar, s druge strane, da. Koliko je to igranje na dve stolice, možda... postala sasvim normalna stvar u Srbiji. A tih likova ima. Mislim, kad sam bio na nekoj žurci sa Srđanom Šaperom, rekao, ej, nisam uzeo, sve sam se plašio da nešto ne naiđem na mene. I onda drugi su. Ali nisam, to je bila fikcija. Da, fikcija, ali dosta sličnosti ima sa nekim ljudima koji su ovako poznati u javnosti i koji su se bavili time. Kažete, dobra i loša strana dr. Jekyll i gospodin Hyde, opet se vraćam na nešto što oni zapravo, da kažem, prodaju građanima. Koliko je to pošteno s njihove strane? Pa naravno da nije pošteno, ali ono, ako smo progutali jednom onaj džirlo onih davnih godina, onda smo stekli imunitet da sad što možemo da progutamo. Da. Kritičari su se prilično pohvalno izrazili u vašoj knjizi. Ona je nastala, tako, objavljena je 2015. Da, da, da. Pre godinu dana. Šta se posle toga promenilo u vašem životu?
Pa ja ne znam da li sam imao, kao da li sam nekad bio realan, nekad sam bio sanjar. Znao sam da ne mogu da promenim, kao da sad svane dan mene kao pisa koji je vratio radnu knjižicu i napustio novinarstvo. Ja i dalje idem u istu kancelariju i dalje radim. Ali mislim da negde mi je dobar prolazak romana otvorio i neku novu, ne samo biografiju da bi ja kao popunio CV, nego negde i sada možda i lakše dobijam neke ljude za razgovore. Negde vam i on dao. Ili se meni to pričinjava. Dobro, ako su čitali knjigu, možda su zbog toga, možda se zbog toga lakše javljaju na telefon. Kritike su, kažem, bile dobre od strane onih koji se time bave. A kakve su reakcije, da kažem, običnih ljudi? Pa, dobre su reakcije bile. Mislim, sad uvek mi možemo ići kao sa... I mi sa književnim šerovima i peoplemetrima, pa onda ako idemo tako, mogu da kažem da je roman doživio 3 izdanja. Da je ne samo 3 izdanja, nego da se štampa i 4. Tako da je on u tom komercijalnom smislu odlično prošao. A treba reći da je još veći uspeh, zato što se ja bavim nečim što književni u Srbiji dobro ne prolazi. Znači, Srbi kako vole anesteziju od stvarnosti, oni mrze stvarnost. Tako da mi imamo i kao ranjeni orao u serijskom programu, volimo prošlost ili volimo fikciju. Tako da ja, ipak mi ne, u nekim dozama ne volimo realnost, u tih književnim dozama ne volimo, tako da sam ja uspeo ipak knjiga koja je čista realnost, da je dobro prodamo. Da, jer sada, koliko ja pratim neki trend u književnosti, je da se prodaju upravo te neke istorijske priče sa elementima fikcije generalno. Jeste malo teže za one koji se bave realnošću. Teže, da. Ali da li je to možda zbog toga što, kako je rekla Biljana Srbljanović, da je to roman koji govori tačno ono što mi osjećamo u životu? Jeste. Ona je meni i rekla kad smo prvi put, mislim, ona se ponudila da im pomogne, a onda kad ju se to svidelo i kad je tako nešto, kad smo zajedno slagali šta treba, šta ne treba, ona je rekla, ovo je generacijski roman. Nije mislila na generaciju 68, 79, nego na generacijski, misleći na trenutak, da je roman updateovan na trenutak, a vrednost, sad ovo glupo da ja sam sebe hvalim, vrednost romana da je on ukomponovao i neku krimi priču i ljubavnu priču kroz taj politički marketing, da nije to sad da ne misle ljudi koji nisu čitali da to neko tamburanje isključivo marketing, nego on ima tu i neku radnju koja se stalno valja. Ima od tu prve, priča i o Londonu, ili tako? Naravno, i Njujorku i to. I on odatle, u stvari, najviše ima priča o Srbiji. Da li je to onda nešto što ga izdvojilo iz te priče o marketingu ili romanima koji govore o marketingu, imali smo tu i neki roman PR i urednika Marka Vidojkovića, da li ga upravo to što ima tu krimi radnju, različita mesta događaja, da li ga to izdvoja možda? Jeste, izdvojilo ga da i negde i proročki uhvatio migrantsku krizu, da je negde taj sukob sa islamskim svetom, da isto uhvatio na nekim stranama, gde nije se trudilo, aj sad ja sve da zahvatim, ono, uzo lopatu svih mogućih aktuelnosti pa da strpam, nego desilo se ono što bih rekao. Govorili smo o Lomiću, o liku iz knjige da je bio muzičar, i vi ste bili muzičar. Yes. Bili ste deo benda Urbana Gerila. Da. Zanimljivo je da su tu bili i Cane iz Party Breakers, Uroš Đurić slikar, Vladar Senijević pisac. Pa evo jedno pitanje, da li ste kao tineđeri, pošto je to bilo u nekim vašim tineđerskim danima, razmišljali uopšte da će većina vas doživjeti tako značajne karijere u nekim sferama koje u mnogome zavise od talenta? Da nismo. Ne mogu, ono kad smo gluvarili, kad se ja vratim na taj period, nismo bili pretenciozni. Mislim, ubijali smo dane, a niko nije mogao da misli kao da će Cane biti dugovečan kao rock and roll, da ću ja biti novi, da će Arsenijević dobiti Ninu nagradu. Nikad nismo i Uroš biti veliki slikar. Cane je jedini ostao u muzici. Da. Niko od vas sada... Niko. makar zvanično. Da, zvanično. Ja sam svirao na Exitu tajno prošle, na poslednjem Exitu prošlog leta, nešto je bilo, neki bend skrpljen od novinara. Dobro, znači Raduska se i u toj sferi. Da, mada mislim, ispao sam ja iz toga. A šta se čekalo, pa evo, vi ste u petoj deceniji, ako smijem da govorim o godinama, vi ste u petoj deceniji izdali svoj prvenac. Da. Šta se čekalo toliko?
Pa ja kažem, ja pre 6 godina nisam uopšte imao ideju da ću ja biti pisac. Ili jednostavno knjiga mi je nastala, nešto u glavi, bio sam sa suprugom u Berlinu i nešto odjedno mi se otkočilo taj kraj knjige i onda sam počeo da idem unazad. Nisam imao kao, sad ću u 50. da napišem knjigu, a u 60. ću da imam izložbu skulptura, pa ću početi sa vajarstvom. Nisam planirao, ali mislim, ja ostajem sad u književnosti. Ima ideja za dalje. Imam, da, ja sam već krenuo drugi roman, tako da... Jer ostajete u toj savremenoj realnosti? Da, ili... da. Jer ostajem zato što ja i čitam, mislim, ako smo rekli da to nije trend u Srbiji, to jeste i tekako trend u svetu, čitam Frenzena američkog, pa Knausgora, Uelbeka, mi vidimo u savremenoj književnosti, u onome što nazivamo belatristikom, da je realnost i tekako bitna. Tema tog nekog novog romana, nešto da, mislim, ok, savremena realnost, ali nešto konkretno. Da, pa isto, trudim se da ne ponavljam, da ne bi rekli, evo ga ovaj žanrovski pisac, on ne može da izađe iz toga. Imaću isto tako neko imaću Srbiju i dalje pod lupom ovo sadašnje, ali sad ću više se baviti i sad, evo, i da otkrijemo ovde, prvi put ovde sam imao Dragan Lomić iz prvog lica, ovde imam tri junaka. Već zahtevni za pisanje. Jest. Čitat ćemo vaše kolumne u Nedeljniku. Da. Iz kulture samo ili ćemo malo opet pa, nešto da pravimo da, paralelu? Kao kad dođe. A, da. Dobro. Ništa, pozdravite Kecmanovića kad ga vidite i hvala vam na gostovanju. Hvala vam. Gledali ste emisiju 15 minuta, moje ime je Aleksandar Stankov.